Aj ponovi. Isključim alarm, uzimam keš, istrčavam napolje, čekaš me na isto mesto. Isključiš alarm, ne zaboravaj. Uf, slatka je ko puslica. Sad će čekat da je orobi. Lepši si s tom čarapom na glavi pet puta. Ako hoćeš da i ti doživiš pravu filmsku avanturu, pošalji Apolon na 7700. Ja već jesam. Ali Žikić, imaće mnogo vremena.